ženske, dobrodošli u još jedan vlog. Ja sam u autu, kao što vidite. Krenula sam nešto do Novog Beograda da pokupim i možda ću svratiti do moje optičarske radnje gde uvek idem, Optiland, da vidim šta mi je s naočarima ovim za vid. Nešto su mi se pokarabasile, što ja kažem. Počele su da me žuljaju na nosu, ne znam zašto, da li sam ja tu nešto iskrivila, a jedno staklo mi je dosta izgrebano i malo čuknuto, tako da to moram da rešim. Inače, kako ste mi, kako teče ova nedelja, malo je zahladilo i to mi jako prija. Samo da malo utišam ovaj radio. Ja sam se nešto za dnevnu varijantu našminkala, ne znam koliko vi tu možete da vidite, kamera pola boja pojede. Na usnama imamo onaj Golden Rose nude ruž iz one nude kolekcije njihove, a na očima Too Faced, onu chocolate semi sweet paleticu. Da, verovatno ću vam to pričati, moram da stavim naočare, malo mi je svetlo. Ja inače naočare za sunce nosim samo kad vozim. Što se tiče, htjela sam da spomenem onu olovku eyeliner Note što sam uzela skoro, gledali ste možda u nekim polovima. Verovatno će biti to izneto u nekom videu sa utiscima. Uopšte mi se ne sviđa. Znači, kad nanosim eyeliner, prosto neće preko senke da klizi. Mislim, klizi on, ali uopšte nije crn. Nikako nije crn. Znači, ne znam. Uopšte mi se ne dopada, možda to mora se mućka, ja ne znam, ali ne sviđa mi se. Tako da, onaj što imam od Make Up Revolution u zlatnom onom pakovanju, ako se setim, ostaviću vam sliku da vidite, je odličan i njega imam baš dugo, već sigurno godinu, možda i duže, on još uvek radi super, tako da, ne znam, ovo je bio promašaj, očigledno, ali no, dobro. Šta sam još htjela da vam kažem? Ja juče sam objavila na Facebooku mom, na profilu, neku moju sliku i napisala onako čisto iz zezanja, negde sam videla taj status pa mi se dopao. Napisala sam uz fotografiju, ja imam 45, ne, ja nemam 45 godina, nego 20 sa 25 godina iskustva. Mislim, ko razume, shvatit će. Jao, počeli su svi redom da mi čestitaju rođendan, ne znam, meni to ne zvuči kao neka rođendanska poruka ili ne znam šta slika. Svi su počeli da mi čestitaju rođendan 5. oktobar, rekao, Bože, a ja sam inače 2. juna rođena. Tako da, nema veze, sad imam dva rođendana. Svi su se pozabunjivali s tom objavom i počeli da mi čestitaju rođendan. Ja onako objavila bez veze. Tako da, to mi je baš bilo simpatično. Još nešto sam htjela da vam kažem, nemam pojma. Prošle nedelje niste gledali vlog, gledali ste one kolove. Iz razloga što nisam imala materijala, prošle nedelje mi se uopšte ništa nije snimalo, nešto tipa vloga i vlogovanja. Tako da ste gledali te kolove, ne znam da li vam je zanimljiv taj video. Ali u svakom slučaju, ako vam se sviđa ideja da tako sve holove skupim u jedan video, pišite mi. Moram malo da pripazim, na kružnom toku sam, ja se izvinjam. I ovde je sad malo mračno, jer sam ovde kod Adinog mosta u ovom kružnom. Kao što rekao, tmurno je vreme, meni to odgovara, ja volim ovako vreme, ne pada kiša, super je, meni se baš sviđa, mada su za danas, čini mi se, najavili neku kišu. Nego još sam nešto htjela da vam kažem, ne mogu sad se setim šta. Ali ajde, pričat ću vam o tim prvim utiscima u nekom od narednih videa, zato što imam neka iskustva već i sa ovim Coffee Mimi proizvodima i sa još nečim. Tako da, eto. Kasnije moram da idem i do Vidikovca, do tržnog centra Bazar, zato što sam pre neki dan, u stvari pre 3-4 dana,
zakazala nokte u jednom novom salonu. Mislim, salon nije nov, nego meni je nov, jer moja ova što, devojka što mi radi nokte ide na trudničku uskoro, pa mi se ukazala prilika da, eto, nađem nekog novog, pa rekao, ajde, šta je ovog zastoj, Bože. Evo da sutra neki. Uf. Ovdje kad se spustim sa Adinog mosta, znači za Novi Beograd, je haos. Tu nešto su radili, tamo se bilo oslobodila ta gužva, prestali su s radovima i sad vidimo opet zastoj. Bože, da li ću ja stići do jedan kući kad mi Vuk kreće u školu, nemam pojma. I tako, da, počela sam za nokte. Uglavnom, zakazala ja lepo za sredu, mislim da je u 10 ili pola 11, nisam sigurna, i devojka mi je lepo dala i vizit kartu i napisala mi, i njene Instagram mi napisala da pogledam njene radove i sve. I ja sinoć rekao, ajde da pogledam na Instagram šta kakve radove ima, mislim kako radi nokte, jel? Pošto sam htjela French sad da radim, sad imam ništa u stvari nemam na noktima. Imam neki lak samo. Ja tražim tu vizit kartu kao luda, u tri torbe sam nosila posljednjih nedelju dana, mislim tri torbe sam menjala. I tražim i tražim i nema šanse da nađem. Verovatno sam ja to bacila sa nekim papirićima zajedno, nemam pojma, tako da moram da idem sad. Danas je utorak. Sutra mi je prepodne zakazano, ali ne znam u koliko sati, pa da ne bi promašila termin. Moram trpnuti do Vidikovca, do salona da mi proveri, da mi kaže kad mi je zakazala. Tako da, eto. Još to imam u planu i ništa više, idem kući, Vuka da ispratim u školu ako stignem, nadam se da ću stići, imam sat i 15 minuta, ali obzirom da je ovdje neki žestok zastoj, ja ne znam zašto se ovo dešava uvek meni, znači ja ću da izludim. Haos, ne znam što se dešava. Ne vredi, ovo će potrajati, izgleda, stani, kreni. Ništa, mi se vidimo kasnije, možda ću vam snimiti ako budem išla tamo u optičarsku radnju, mada već sam je snimila, vidjeli ste, neću se tamo dugo zadržavati, obzirom da moram da stignem Vuka da ispratim u školu, tako da ništa, vidimo se uskoro. E, ajde da vam se javim, ovo mi je danas stiglo sa Kozmo sajta. Ovo sam naručila, ovo je neka nova Vibo kozmetika, poljska u pitanju. Ja sam bukvalno svočovala na ruci ovaj metalik ruž i ovaj mat. Samo da znate, ja sam prala sudove gomilu sada i ovo se nije pomerilo. Tako da pričat ćemo u novitetima o ovim proizvodima i šta je sve ovo. Ljudi, šta sam sve nahvatala u Depil Mediku, njihov štand sa Golden Rose kozmetikom je sve bilo na 50% popusta. Ovo ćete isto gledati u novitetima šta sam to uzela. Stigao mi je paket iz Alexander Cosmeticsa, a šta sam to poručila gledat ćete u novitetima i utiscima za koji dan, verovatno za vikend. A stigao mi je paket i od Milice sa Instagram profila Veliki izbor šminke. Klarinsova BB krema u nijansi Peach, ne znam, probat ću, vidjet ćemo u utiscima i novitetima šta mislim o tome, a ruž je, mislim, ne znam šta da kažem, za ovu boju, predivna. Čini mi se da je baš za crnke ova crvena, ona svetlija crvena mi je nekako više za plavuši. Evo me opet. I opet sam na autoputu, izgleda ja se uvijek setim da snimam za vlog, jebote koje kuće. Ja se uvijek setim da snimam za vlog kad sedem u auto, ali dobro. Krenula sam u selo Bosut, gde god to bilo. Šalim se, to je negde kod Kuzmina, prođem Sremsku Mitrovicu valjda. Sama sam, moji su ostali kući, idem da se nađem s drugaricom, treba neku primopredaju da obavimo. Ja njoj neku kozmetiku, ona meni neke parice i tako malo da se vidimo. Ako budemo našli neki kafić, da sedemo da popijemo kafu, mada čisto sumnjam, ona kaže da tamo nema ni kafića, ali dobro. Tako da, eto, krenula sam tamo, lep je sunčan dan, pravi jesenji.
naočare čas stavljam, čas skidam, ne znam ja više kako mi sunce valjda padne. Držite levo na račvanju. Držim levo na račvanju, okej. Okay. Ništa, da mi nema ovog radija, stvarno ne znam šta bi. Sad ćete čujete muziku. Za ovaj rock radio da je ekstra i rekla sam mužu da mi nikako ne dira sad stanice jer on ima tu tendenciju da čim uđu kola šalta ove stanice. Konačno sam našla ovaj radio koji mi odgovara, odnosno frekvenciju, neću da menjam. Ja ovo što sunce ovo bije, ne znam kako me vidite uopšte. No nebitno. Nadam se da ste uživale u videu koji ste gledala verovatno u subotu ili nedelju. Novitete, pišite mi šta vam se sviđa od svega toga, još ću ja to naravno sve da testiram, ali eto, sledeće nedelje treba da idem ponovo do Niša, tako da Ninoslave, ako ćeš u Niš, javi se, nećemo se dugo zadržavati, idemo kao i prošli put opet nešto poslo, ali eto, jako sam se obradovala, joj što sam u senci, ništa me ne vidite. Jako sam se obradovala kad sam videla da su otvorene granice prema Makedoniji, to jest ne treba više onaj test famozni, tako da eto, verovatno ćemo uskoro ići do Skoplja, ali nisam sigurna, opet zbog posla bi trebalo da idem, ali ako nađem alternativu, možda i neću ići, ali u svakom slučaju, granice su otvorene, pa eto. Ništa, ajde malo biste mi prekratili vreme, ja sad ću da pojačam radio do kraja i da polazim, a mi se vidimo kasnije, verovatno ću vam snimiti nešto tamo. Planiram da možda svratim do Kuzmina, to je selo opet pored, a u Kuzminu su poznati ljudi po proizvodnji domaćeg mesa, tipa slanine, kulena, čvaraka, ne znam, kobasica nekih raznoraznih. Tako da možda svratim pa da pokupujem nešto eto za frižider. Tako da ajde, javljam vam se. Evo nas u Bosutu. Selo sa divnim kafićem, sa limenim stolovima. Tačnije, sedimo u kladionici, jel tako, Ena? Pola, pola. Lapo, lapo. Ništa, da popijemo kafu pa put pod noge. E, evo ga, to je taj čuveni kulen u Kati, prirodnom crevu. I to je čuveni sremski specijalitet, samo visoko kvalitetno svinjsko meso, so i ljuta paprika. I ovo su domaće kobasice, dimljene, jako su ukusne, ja sam uzela kilogram, ali sad sam ovdje samo stavila malo da vam snimim, da vidite. Opa, da vidite samo kako to izgleda. Ukus je... fenomenalno. Jutro sam ustala nešto smorena, malaksala, ne znam šta mi je. Idem sada, danas je inače subota. Idem dole do prodavnice, možda svratim do Jiska da pogledam nešto. Popadale su mi neke police u kupatilu one. Polomila se ono što drži za pločice, pa idem da vidim da li ima da kupim drugo, da to napravim i vraćam se kući, kuvam ručak, ništa posebno, subota, vikend je, što se kaže, odmaramo. Ajde, ako bude nešto zanimljivo usput, ja ću vam snimiti. Novogodišnji patuljci su već stigli. Komodica je lepa. Samo da vidim. Super. Nije skupa. To je cipelarnik. Ali zašto da ne može da posluži za nešto drugo? Joj, ova je preslatka. Za spaljaću
sobu. Evo i mene. Mi novogodišnje stvarčice su stigle, što su slatki. Sijalice, lampice. Tražim dobar perjani jastuk, a toga ima samo u Isku i vidim da su ovi sa pačim perjem na akciji 1500 dinara umjesto 2700, što je super popust. I mislim da ću uzeti jedan ovaj, baš je lijep mek. Ovaj gold naddušek koji sam ja kupila, samo da vidim, nije to taj. Aha, evo ga. Bio je 16.000 kad sam ja uzela, ovaj sad je, vidite, na akciji 8.000, znači duplo. A odličan je, ko hoće udobno da spava, znači prilagođava se obliku tela, predobar je. Ja sam se oporavila od kad ga imam. Vertikalna pegla, 3500. Ove bradivne korpice su na akciji 375 dinara. Ja imam ovakve, ali bele. Mislim, bež onako. I ove su na akciji. Umjesto 750, 375, ja ove kupujem. Imam ih nekoliko komada. Tako da. One su odlične za sve i svašta da odložite. Baš je dobro. Nije mi jasno kako je ovo sad 1000 dinara kao na akciji, a ja sam ovo platila 600 dinara prošli put. Ili 700, tako nešto. Svašta. Ili su mene prošli put zeznuli pa stavili drugu cenu ispod ovog. Ne znam ni koliko sam se platila. Večita gužva u Maksiju. Ako ste i vi kao i ja da pijete čajeve samo s jeseni i na zimu, ovo sam uzela u onoj radnji na Vidikovcu, sad ću prvi put da ga probam, ali obećava naziv. I uzela sam ovaj, isto Milfordov, ovo je malina i kupina, koliko bi ja rekla.
Nisam ga još probala, javljam utiske. Inače, ovi Milford čajevi su u toj prodavnici 89 dinara komad, što mislim da je super akcija. A ja sad odo da uživam u ovom čajiću. Lutka se kupala, a Nenad je suši fenom. Vetar u kosi, a Lutko? Ohoho! Veći, veći. Ode. Ok, pasulj se kuva. Jeste nedelja, ali mi ne gledamo na to da mora nedeljom supa i to kako nam se šta jede, a imala sam puno u frižideru nakupljene nekih ostataka slaninice i svega i svačega, pa sam rešila da ih upotrebim i da skuvam pasulj. By the way, malo pre sam se rasekla na ovo čudo. Jako je oštro. Prala sam taj nastavak nož od ovog gorenje secka kad sam sekla luk i baš sam se dobro rasekla. Ništa, idem da editujem vlog za utorak, to jest da vidim šta imam od materijala, pa vam se javljam. A pravi se za večeru pizza. Nije mi bilo teško, umesila sam testo. I prva ide za Vuka. Ovo meso, bože, testo je fantastično. Ja više volim kad odstoji u frižideru jedan dan, pa onda, ali i ovako je super. Dakle, evo je ispečena. Sad ćemo je iseći. Vuk ne može da dočeka, kaže da ima rupu u stomaku i da je gladan. A ona je vrela. Ne znam koliko možete vidjeti, samo da vam pokažem koliko je testo bolje kad se koristi pravo brašno. Ovo brašno kupujem u metrou, italijansko, tip 0, i ono je baš za picu i tako te stvari. Pogledajte kako se javljaju ovi mehurići. Toliko je mekano, toliko je podatno pod rukom, lepo može se raditi s njim. Tako da sve preporuke. I pizza ne može da ne uspe s ovom testom. Hello, evo mene sa maskom. Ne znam da li sam vam ikada rekla koliko volim ovu L'Orealovu masku sa glinom. Ima 50 ml. Meni je koža posle nje fantastična, ali bukvalno. Tako da, evo, večera sam je nanela. Nije mi još mnogo ostalo. Lepo sam je udubila, jako mi se sviđa, kremasta je, ja je uzimam sa onim štapićem i onda mažem prstima, posle operem ruke, ona se posle jedno 10-15 minuta malo sasuši, isperem je, koža bude fantastična. Eto, ja nju volim, pišite mi da li vi volite, Pure Clay, Purify Mask, ovako izgleda. Inače, ova poličica što sam pokazivala je umjesto kupatilu završila ovdje kod mene na radnom stolu. Tu je i moja pomoćnica. Lutko? Lutko? Pa ste radistu? Ste radistu? Koji je to pogled? Koji je to pogled? Eto tako, idem da nastavim da radim nešto na računaru. Imam baš dosta posla, ali baš mi se uklopila u ovu kocku. Ćao ženske. Evo, da vam se javim. Danas je ponedeljak. Vi ćete ovo sigurno gledati sutra, to jest utorak u vlogu. Inače, jako sam zadovoljna sa ovom BB kremom, to sam htjela da vam spomenem, ne Laura Mercier, nego Clarinsova. Ona sama nema neku pokrivnu moć, ali kad pređem preko nje sa onim Laura Mercier kamenim puderom,
sa onim sunđerčićem koji dolazi uz puder, toliko lepo izbluruje lice, ne osjećam kao da imam nikakav puder niti bilo šta na licu. Zaista je lagano, izvinjavam se, ovde je nezgodna raskrsnica. Inače, tako da jako sam zadovoljna. Na ustama imam samo Aurinu olovku 31, moju omiljenu, i Golden Rose, ona i sjaj što ste gledali u novitetima što sam ga uzela. Jako je lep, neprimetan, onako sa svaki dan je super, ne lepi se. Vrlo malo, ali normalno je da se sjaj malo lepi. Ja ne znam kako može sjaj da se ne lepi uopšte. Jer mislim da u sastavu svakako svaki sjaj ima glicerin ili to je lepljivo. Tako da, ništa. Ja odo sad prvo do bankomata da podignem neke parice. Pa idem u Železnik po neku ambalažu za posao što mi treba. Pa gde posle idem? Posle idem do filmskog grada, neke kese, nešto mi treba, i idem do metroa. Idem nešto da pazarim za kuću, ono što mi treba, gledat ću da ne preteram. Snimit ću vam malo tamo, ako ne tamo, snimit ću vam šta sam kupila kad dođem kući. Tako da, eto, kiša pada, čula sam se sa Enom, u Bosni je, kaže, potop. A ovde su najavili neki onaj alarm za sutra i danas da će da bude kao užas i da se moguće izliju neke reke. Hoćeš li me pustiti? Hvala. Tako da, eto. Joj, evo ga DM ispred mene. Na to u kom sam iskušenju. Ali stvarno mi ništa ne treba posebno. Ovo, neću da se bahatim bez potrebe. Imam sad i račun, mi stigao za telefon 13.000 i nešto. I evo, vidim sad mi struja stigla. Mislim, bit će veselo. Tako da, što me nervira kad dođem ovde ispred Vera, moram da idem u garažu za bukvalno 2 minuta što ću da trkam do bankomata, a nema gde da se stane. Kod banke ima, ali je jako visoka ona bankina i ja sjebem auto. Tako da sam rešila da neću više to da radim. Ovoj pajlis ću garažu, šta da radim. Mislim, ne plaća se naravno do 2 sata, čini mi se. Ako se zadržavate 2 sata, ne plaća se. Oh my god. Koliko je dobro što su ovo izmislili s ovim garažama, toliko me nervira nekad. Hajde, da isključim ove. Sad nema ni mesta. Ali ugošće se stana, evo, baš uđi. Baš ovdje ću da uđem. Za 5 minuta što ću da se zadržim. Super mesto. Ništa, odo, a pored banke i Lili, da znate sam, u kom sam ja u iskušenju. Ali no, odo sad, pa se vidimo mi kasnije, verovatno tek u metrou. Ćao! Ovaj miris je fantastičan, kao i ovaj. Piše Red Flowers, da vas ne zbuni, slično je jako kao ova. Ovo je hibiskus, ovo onako, nije nešto, ali ovaj je pobedio i ovaj je jako dobar. To je za podove inače. Ne znam koliko me čujete od maske. Ja se predomišljam između ovog i ovog crvenog. Pa hajde, vidjet ću. Znači, ja sam došla samo nešto namenski, na brzinu da uzmem i kao i uvek. U metrou ja ostanem 2 sata otprilike. Hajde ovde gde nema nikog da skinem ovu masku da me čujete, jer je bukvalno metro prazan od kad su uveli od 1. oktobra da može samo uz karticu da se uđe. Dosta ljudi nema karticu. Ja je eto imam. Pa super. Evo ovde je kozmetika. Zaista mi ništa ne treba od ovih stvari. Ali
Ima lepih akcija. Zaista. Ima neke stvari koje ovde viđam, a ne viđam na drugim mestima. Tako da treba mi pasta za zube. Samo da vidim da li je moja na popustu i koju ću. Nisam neke ove koristila. Uzela sam ovu da probam. Hajde, vidjet ćemo džumbir, kokos i tako to. Razni setovi su i na akcijama. Baš ima zanimljivih. Ovi neseser je super, baš mi se sviđa, onako polografski. 749 dinara. Kako bez ovoga? Raznorazne vrste rakova, gambora. Šta je ovo, jastuk? Ne, to je druga vrsta gambora, verovatno. Morsko, ja bi ovo morsko mogla da jedem non stop. Uzet ću ovo jedno pakovanjce. Samo vidim koliko ima, pola kilograma. Ako znate šta je ovo, pišite mi u komentarima. Cena je 1200 dinara za 400 grama. Ima narandžasti i zeleni. Ne znam šta je ovo. Masago masabi green. Smrdnuto gotovo jelo od ribe za suši. Aha. Prvi put vidih. Kiša pada, ja krenula ovim patikama kao idiot. I u pocepanim farkama. Super sam. Sad još vidikovac i završavam za danas putešestvije, ja se nadam. Evo me, stigla sam iz metroa, nisam na kraju otišla na vidikovac, pada kiša, smorila sam se nešto više u vožnji, tako da ću to sutra obaviti. A evo da vam pokažem šta sam tu uzela u metrou. Cene ću vam ispisati dole, obzirom da su cene u metrou dosta snižene nego na obične prodavnice. Uzela sam ove dve, čini mi se, ili jednu, dve štrudle. Prima Gresine Classic najbolje. Jedan ovaj veliki čips. Rum Casato od Baninija, ovo jako volimo. Ima još ukus, ali ovaj nam je najlepši. Smrznuti plodovi mora, sutra ću da pravim ovaj rižoto. Nikako da se setim šta sam htjela reći. Ove još nisam viđala, pa sam uzela ovaj WC osveživač. I ove Domestos. Lepi miris, onako na borovinu, nešto sveže. Samo lepljivi ovi stiker papirići. Mleko. Reši da isprobam i ovaj feri. Bananice. Uzela sam ovu pastu sada da probamo. Znate da volim onu sa limunom, ali ova je kokos i džumbir, pa ajde reko, možda je dobra, pa javljam. Na akciji su bile i kilogram ovih višli. Pašteta jedna u crevu. Ovi selotepi su mi falili. Ovo sam uzela Ajax Kitchen da probam. Ima jako lep miris, ali vidjet ćemo kako će se pokazati. I još jedne štrudle sa smokvom.
pavlaka za kuvanje, ajax za podove, predivan miris, pileći file i Coca-Cola. Ili imate vi običaj da u kućanima pravite kakao? Da li volite da ga pijete? Evo, nedelja je veče. Ja sam pravim ovdje za tri šole kakao. I htjela sam da vam preporučim ovaj bio kakao iz DM-a. Toliko ima lep, pun ukus i miris prave čokolade kakao da to nešto nevjerojatno. Baš je dobar. Eto, samo to sam htjela da vam pokažem. I za ručak, piletina belo meso sa šampinjonima, četvrsta sira, onaj začin, pavlaka za kuvanje, kao neki sos i uz to tagliatelle sa spanaćem. I to bi bilo to, ženske moje, za ovaj vlog. Nadam se da ste uživale, kao i ja snimajući. Danas je, evo, ponedeljak, ne znam koliko ima sati, 15 do 6 popodne, sad ću da ga editujem, ovaj vlog, i gledat ćete ga sutra, to jest utorak. Inače, ove tagliatelle sa spanaćem su odlične, sa pilećim fileom, onako ništa specijalno nisam napravila, izdinstala sam luk, malo luka, belo meso, šampinjone, dodala pavlaku za kuvanje, dodala onaj začin četvrste sira i još sam ja dodala malo parmezana. Tako da, eto, super ispalo. Mi smo se najeli. Sad ću da ovdje nešto radim na računaru. Uglavnom sam sve danas obavila. Meni je ponedjeljak uvijek nešto turbulentan. Ali evo sad, smiruje se sve. Danas sam i pravila razmeštaj u ormaru. Mom zimsku garderobu jesenju sam izvadila, nešto sam i prala, pošto mi uglavnom bilo sve čisto, ali u principu to je to. Letnje stvari sam odložila do sljedećeg leta. Možda se ovaj vlog malo odužio, bilo je svega i svačega, ali eto, nadam se da ste uživale. Ja vas puno ljubim i volim, a mi se vidimo sa novim videom, da li u četvrtak, ako ne u četvrtak, onda za vikend 100%. Ljubim vas. Ćao!